Dobar dan. Gledate osvrt u kome tražim odgovor na pitanje kako je biti roditelj u pandemiji. I verujem, neću pogrešiti ako odmah na početku dam i odgovor. Mnogo teško, a te nijanse teškog bolje od mene znaju psihoterapeutkinja Marijana Radulović i žena koja se, kako kažu, bavi porodičnim temama koje izuvaju iz cipela. Irena Stojanović, dobro mi došle. Bolje te našle. E, Irena, ti ovako voliš da kažeš u emisiji, pa ću odmah na početku te citiram. Od kada si postala majka, ili ti od kada sam, pošto u prvom licu, plašiš se samo dve stvari, svega i svačega. E sada, na tebe takvu, kad dodamo godinu dana korone, šta dobijemo? Ja se i dalje plašim, ali nekako kada se ostvarim ulozi roditelja, niko ne dobija to uputstvo za upotrebu. Šta da radimo i kako da se snalazimo, nego onako usput, to polako. I nikad ne mogu da kažem da li sam uspešna ili nisam u tome. Vreme će pokazati kakve ćemo ljude napraviti, jel tako, od dece. Ali da li se plašim, plašim se svakodnevno, jer vreme je šašavo i mi zajedno u ovom vremenu. E sad, moram da odmah dobijemo i stručni komentar od Marijane na sve. Inače, moram da priznam, nekako u ovom korona periodu, čini mi se, ponajviše sam zvala psihologe i naravno pulmologe, epidemiologe vezano sa svojom situacijom. I kada zovem vaše kolege, najčešće mi odgovaraju da seansi sam na terapiji, imam utisak da i te kako imate posla. Jer prosto, mislim, glupo je da vas pitam da li postoji razlog za to, ali šta je to sa čim se najčešće susrećete? Šta je to što je ovakav život godinu dana izazvao kod nas? Pa uticalo je sigurno na sve nas i na najrazličitije moguće načine. Definitivno, ljudi se suočavaju sa povišenom anksioznošću, sa depresijom, sa mnogim stvarima. Pa i oni ljudi koji su se i pre toga, pre korone lečili, pa znamo i sami da je poremećen i čitav sistem, koliko su im dostupni lekari, na primjer psihijatri, to isto sve sad funkcioniše u novom režimu i definitivno je velika potreba ljudi da razgovaraju i da se bave svim tim stvarima koje nas okružuju. Da si u prilici da pomisliš da ti je zatrebala pomoć Marijane ili neke njene koleginice, kolege, šta bi prvo pitala? Svakodnevno pričam sa svojom porodicom. Mislim da je to prvo jako bitno. Pa ako se ne čujem u okviru porodice, zaista sam za to da treba popričati sa stručnim licem koje će te lepo saslušati i nekako te kockice složiti. Mislim da ne postoji pravi savjet koji ti možeš da dobiješ. Ti moraš to da proživiš, da bi stekao neko iskustvo i ne do Bog da se ponovi nešto opet isto, da znaš šta bi uradio. Mislim da nemamo konkretno pitanje, da je bitno da nas sad samo neko sasluša. Dobro, šta nam je na duši, da ne budemo tužni, da ne budemo preplašeni, jer sve ono što se danas dešava, dešava se svima nama. I trebalo bi samo da malo više slušamo ljude oko sebe. Mislim da je to jako bitno. Šta drugi osjećaju, da mi kažemo šta osjećamo, pa ćemo se onda valjda i svi bolje osjećati. A šta vas najčešće pitaju? Koji su to? Evo da suzimo malo, da kažem, roditelji. Koji su to problemi, strahovi sa kojim se susreću? Pa ne mogu da kažem da je to neko jedno pitanje. To je nekako čitav niz pitanja koje svakoga muče. Mislim, sve aktualne situacije koje se inače dešavaju i sa decom i sa tinejdžerima, one i dalje postoje. Sad su dobili još jednu dodatnu dimenziju sa ovim posebnim režimom. Znači, korona je uticala bukvalno na sve aspekte života. Kod svih nas, koliko smo svesni toga, koliko nismo, ali zaista jeste. Na različite načine. Tako da ljudi se suočavaju, mislim, dobro, pričat ćemo i kasnije i o tome, pretpostavljam i kako funkcioniše, ne znam, i škola, kako funkcionišu druženja sada, kako funkcionišu sve moguće stvari i kako neko kome je već teško, pa je još dodatno izolovan, kako to sve može da utiče na njega. Vi ste nam otvorili jednu temu, pa ćemo se zakačiti za to. Jeste, to je jako bitno. To, ako smo već povučeni i u ovakvoj smo situaciji, onda nam je još gore. Posebno ako smo mali i ako tek treba onako da krenemo u svet. To je jako problematično u ovom trenutku. A kada je taj svet, da kažem, malo uži i treba da krenemo u školu, ti si sad završila drugi, prešla je u treći razred. Ja sam već treći razred. Uveliko sam u trećem razredu. Kako je to iskustvo iz tvoje perspektive bilo?
Pa početkom, da kažem, pandemije bili smo svi nekako udruženi, jer smo svi bili u problemu šta će sada. Nije bio samo problem korona je zakucala, već je pitanje bilo egzistencije, šta će se desiti. Naravno, ko je zaposlen u privatnom sektoru, odmah je pitanje da li će biti plate skresane, da li će radno vreme, ko je uopšte bitan u tom sistemu da se radi ili ne. I onda je bilo prvo pitanje, ajde da se zaštitimo, da čuvamo sami sebe, pa ćemo dalje da se bavimo pitanjem šta i kako. I nekako mi je bilo najosnovnije da prvo, pošto ja imam i mlađe dete koje ima 3 godine, tada imao 2, da mu objasnim da bi trebalo u vrtiću da vodi računa, iako postoje i vaspitačice koje vode računa o tome, ali da ne smemo ruke da stavljamo usta, igračke, da moramo mnogo češće ručice da peremo nego što ih peremo. I oni su bili zbunjeni, jer je mama po čitav dan ribala i dan danas to radi i non stop mašina radi i bilo im je čudno, ali treba im samo lepo objasniti to kroz igru, šta se dešava. Recimo, moj Neri najviše smeta to što ne može da se druži toliko sa drugarima, što ne mogu da se posećuju, što ne možemo da slavimo rođendan da će toliko dece biti na jednom mestu, ali nekako naučiš da živiš. Imaš to u glavi, da moraš da se čuvaš i kada svakodnevno deci pričaš, ja sam se trudila da im kroz crteže objasnim šta je korona, recimo kosti, da on to kroz crtež vidi kako to izgleda virus, šta se dešava, da treba da peremo ručice. I oni su to razumeli nekako. I mi smo naučili da živimo sa tim. I da se izuvamo gde treba, i da po hodniku ne pužemo, ne bacamo igračke, jer to mi je bilo onako osnovno da ih to prvo naučim. E, a kako izgleda to online školovanje devojčice koje, ajde, nije baš na pragu puberteta, ali i nije ni daleko toga. Jeste, uveliko mi ulaze u pubertet. To se ranije kreće, je li tako? 9 godina, ali uveliko pubertet. I mališa, koji naravno želi svoju pažnju, a želi pažnju starije sestre, a ona mora, jel, da se školuje online. Oni sada ne idu online, zato što su u početku. U početku je bilo, pa, znaš šta, kako je to izgledalo? To je izgledala kancelarija u malom stanu, gde smo mi imali raspored ko šta radi. Kada radi tata, kada radi mama, kada Kosta ima Zoom sa drugarima, jer su i to imali iz vrtića, i Nera kada radi domaći, da. I mi smo svi taj nesrećni računar po čitav dan eksploatisali, da uveče kada mami dođe smena da radi, on malo izdahne, pa onda moramo da ga povratimo u život, jel te? Ali smo se nekako organizovali. I bili smo sreći što smo zajedno, jer je toliko život bio ubrzan do tog marta, jurcali i za poslovima, i za obavezama, i treninzi, i van nastavne aktivnosti. I nekako kada je došla korona, svi smo, pa kako da kažem, nismo odahnuli, ali ono što je korona nama dobro donela, to je da smo mnogo više vremena počeli da provodimo zajedno i da se više družimo i da se više igramo. I nekako kao da nas je naučila da se vratimo tim vrednostima koje smo zaboravili. Ali evo sada, da kažem, nekako ta 2 meseca računamo kao jednu celinu, pa nastavak, jer sad već malo mnogo. Kako nije, pa previše traje, previše traje. Mi smo se nekako izopštili. Sad kada gledamo filmove pa vidimo da se ljudi zagrle, Kosta mene prvi pita zašto se oni ljube. Jel trebamo sad objasniti da zašto Aladin i Jasmina smeju da se poljube u crtaću? Jeste, to su neke stvari sada koje objašnjavamo sve vreme, ali ja se nadam da ćemo se uskoro vratiti u normalu i da ćemo moći dalje. Nedostaju nam zagrljaji. Nedostaju nam zagrljaji i više druženja. Ali sada Irena kaže, oni su se približili, zapravo korona ih je učinila bližim, a po priču često je zapravo potpuno suprotno od toga. I neka statistika kaže da zapravo brakovi su više pucali u ovom periodu kada smo se zbližili i mnogo više vremena provodili zajedno nego li ranije. Znači nije baš, ovo je jedan svetao primjer, ali nije baš tipičan. Da. Pa to je tačno. Mislim, svi odnosi su u stvari bili na testu i sada su još uvek na testu. Prosto kada su otežani uslovi, na nama je da uložimo dodatni trud, da nekako, i to jeste, kada smo s nekim 24 sata, tu onda nema više bežanja. Ili
se volimo ili se ne volimo. A to zapravo, da kažem, pokaže se nešto što je zaista tako ili prosto ispliva, svi smo nervozni, malo pre smo pomenuli egzistenciju, jako bitan moment, pa dođe do nekih konflikta koji zapravo i nisu realni ili je to zapravo moralo da se desi, samo je pitanje? Pa ima i ovih slučajeva i onih. Pa nema tog izduvnog ventila, nema sporta, nema odlaska sa prijateljima na kafu, nema ogovaranja, ne možeš ti da sad odeš s drugaricom i da sad malo ogovaraš muža ili već kako vidi, nema tog izduvnog ventila, jeste, nego smo kod kuće pa moramo jedno drugo da kažemo šta mislimo. Ali nama je dobro donela, smo se zaista mnogo igrali, svašta nešto naučili. I naučili da šminkamo i da friziramo i da pravimo plastelin i da kuvamo svi. Tako da mogu da nađem nešto. A je Nera nešto naučila dok je bila online? Kako ne, kako ne. Ne, nisi ni škole, da. Jeste. Ti si zadovoljna kako je to? Daleko od toga da je online nastava kao kad imaš obavezu, odiš u školu i znaš šta je. Ali smo se trudili da imamo obavezu. Mi smo se trudili ujutru zaista da ne budemo u pidžamama, a kada počinje nastava, nego da imamo obavezu. Da operemo zube, da se očešljamo, da se pripremimo za školu. Da kažemo Kosti, da sada ima čas, moramo da se igramo. Ili je tačno bilo tad kad on spava, pa smo mogli to sve da organizujemo kako treba. Ali smo se trudili zaista kada je vreme za čas, da je vreme za čas. I da to ona imala svoje slušalice, priču sa drugarima preko Zuma i zavisnosti koja je platforma tada bila aktuelna za učenje, ali se pripremala i radila domaći i sve normalno kao što treba. I kad smo se igrali, bilo je vreme za igru. Trudili smo se da nekako organizujemo to naše vreme i da to imamo neku rutinu, da se zna šta je ujutru, šta je da ne menjamo dan za noć, ako već ne izlazimo napolje kad smo bili izolovani, zatvoreni i sve ostalo. A smo se trudili zaista da kreativno provodimo to vreme, da ne bismo izludeli svi u kući, zaista. A koliko je zapravo ovo što Irena priča za školu, jer zapravo roditelji su po priču postali i edukatori svoje dece, hteli i ne hteli, koliko je zapravo to im dodatno teško palo, mislim, eto, to je bio drugi razred, tu negde ipak plivamo. Međutim, već kad dođemo tamo sedmi, osmi, hemija, fizika, nije to tako jednostavno. Ma jeste, ali kad smo mali nemamo pažnju i to je problem. Da. Treba roditelji. Mislim da su, da, onda su roditelji više u ulozi nastavnika, preuzimamo, i to moramo priznati, u našem društvu to najčešće pada na majke, ne znam. Da, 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 da. Ali zaista, mislim, pored svih obaveza, pored svih uloga koje žena ima, naravno da bi ovako nadgledala malo dete, pomagala, međutim, ipak je drugačije kada nema živ kontakt, kada ne može da pita učiteljicu, nije mi ovo jasno, nego nekako mama igra i tu ulogu. A koliko tu mamama i ostane vremena za neke stvari koje bi inače, da kažem, u nekim uslovečeno normalnim okolnostima uradila, možda otišla kod frizera, nije baš ni da nam je trebao mnogo frizera, jer nismo baš imali mnogo mesta ni da prošetamo frizure, ali hoću da kažem, koliko je žena izgubila i tu neku svoju, da kažem, žensku crtu, zato što je morala pre svega da bude na, ne samo žena, naravno da su svi izgubili deo, ali evo ja sad, mi smo žene, pa da ja našu stranu pitam. Da. Pa to sigurno zavisi od žene koliko joj je to zaista prioritet, a sa druge strane kakvu podršku ima. Mislim, neko mora da čuva i decu, je li tako? I neke stvari moraju da se urade i u kući i sve ostalo. Ako ima nekoga koje pomaže, mnogo više može da misli na sebe. Tako je. Mi smo lično imali problem kada je vanredna situacija objavljena. Znali smo da neće biti nastave, ali pre toga, dok je još bilo da li će sići u školu, da li će sići u vrtić, mi smo prepušteni sami sebi. Mi nemamo pomoć baka, deka, tih, da kažem, baka servisa i ostalog, nego smo upućeni jedni na drugi na organizaciju. I tu je bitno samo da se dobro organizujemo. E sada, ako mama i tata treba da rade, a deca da idu u školu i u vrtić, tu već pucamo, već ne znamo kako ćemo da se organizujemo. Nera je sad dovoljno velika da može brata da pričuva, ali ne može sve vreme da ga čuva. I ne može sad da mu spremi obrok, da vodi račun apsolutno o njemu, ali može da ga pričuva. I onda sam ja tu bila u panici. Kako će on se organizovati ako imamo obavezu prema, jel te, poslodavcu u radnom vremenu koji bi trebalo da ispoštujemo, da isporučimo emisije ili već šta radimo i da to bude kvalitetno i kako treba, a opet da budemo mirni, da su deca na sigurnom, a nisu, jer nismo znali šta ćemo. I ja sam baš i objavila jedan tekst
povodom toga ko nam uopšte decu čuva u tom trenutku, jer mi smo imali tih nekih 10 dana gde je bio neki lov u mutnom, radilo se, a već se nišu u školu, vrtići, i to je stvarno bio haos. E, meni je tada bio veliki pritisak. Šta uraditi, kako se organizovati, i onda je bilo, da li uzeti bolovanje, da li je to okej prema ostalim kolegama, šta raditi, kako raditi, ali jednostavno kad se nađeš u takvoj situaciji, ko će ti sačuva dete malo? Kad vrtići ne rade. Ali dobro, posle se već više nije ni išlo u vrtiće, ni u školu, pa smo mogli nekako da se organizujemo, da nešto napravimo. Krenula je ne samo online nastava, nego i rad od kuće, pa smo isporučivali emisije od kuće. Ali ni to nije rad od kuće kako treba. Kad imaš malo dete, kad imaš dete koje radi domaći, kad imaš kuhinju iza leđa, kad treba da spremljaš ručak i sve ostalo. Ali mislim da smo izdržali i mislim da su se mnogi pokazali, zaista, jer smo nekako svu energiju uložili da izdržimo i da to bude kako treba. Samo je pitanje sad dok li će sve to trajati, da li ćemo imati snagi. Do kraja. Irena je pomenula bake i deke, koji nažalost nije bilo u tvom slučaju, ali ni ostali nisu mogli da računaju na pomoć baka i deka, ali prosto to je čak bio i otežavajući faktor. Trebalo je objasniti deci da ne smeju da viđaju. Ja se to govorim nekako u prošlom rodu, međutim to i dalje traje. Oni koji nisu zapravo revakcinisani i dalje moraju da štite svoje najstarije i najugroženije. Koliko je to zapravo jedan težak moment kada tim starim ljudima koji su i ovako prosto usamljeni, jer starost nažalost donosi neku vrstu usamljenosti, pa još im zabrane čuva im živote, da ne viđaju svoje unučiće, da ne viđaju svoju decu. Koliko je to još dodatna muka u ovoj situaciji? Pa to je svakako teško, mislim, za starije osobe, pa i generalno za ljude koji žive sami, njima je to posebno teško palo. Mislim, evo, mi smo blagoslovene bukvalno sa decom. Ja imam zagrlje svakog dana, ali razmišljam kako je ljudima zaista koji žive sami, koji se ne viđaju, koji su izolovani. A ovo, da, nekako tu nema. Neki ljudi i dan danas, evo, godinu dana ne viđaju svoje starije, jel tako, bake, deke ili svoje stare roditelje, a neki su u kontaktu sve vrijeme. Tu nema jednog odgovora, prosto svako je tu morao da donese nekakvu odluku i da vidi šta je realno u celoj priči. A su vam tražili konkretne odgovore koje vi naravno ne možete da date, kako da kažu deci, kako da im objasne da ne mogu, iako na primjer njihova drugarica je možda imala rođendan, a ovi malo oprezniji i brižniji kažu ti ne možeš, ili prosto je tako kako jeste. Jeste se i vi našli, niste se ni vi školovali za pandemiju da objašnjavate, koliko ste i vi bili u problemu, a boga mi je posao onoliko. Da. Pa svi smo bili, eto, na nekom tom prilagođavanju. Mislim, psihoterapija mnogo se češće radi uživo. Ipak, mislim, živi kontakt ne može da se zameni 100%. Pogotovo, evo, ja vodim i grupe, radim i individualnu terapiju, pogotovo grupe, to je teže, ali mi radimo, radi se i koriste se i Zoom, Skype, kako ko se snalazi. Ali što se tiče, eto, mislim, tih nekih saveta, stvarno nije zahvalno davati bilo kome savete. Svako je nekako morao da preuzme odgovornost i da odluči za sebe. Sad, u razgovoru sa decom, jedno je kada su deca mala, evo, kao što Irena kaže, njima mi objasnimo, mora da se nosi, ne znam, maska u autobusu i dete to prihvati. Jednostavno, tako je i nema šta. E sad, tineđerima je potreban ipak drugačiji pristup. Ne, mislim, tineđeri znamo da su prosto buntovni i ne razgovara se sa tineđerom tako što mu se izdaju naređenja. Mislim, jednostavno bitan je taj odnos koji roditelj gradi sa svojim detetom i međusobno razumevanje. Mislim, s jedne strane, mladi imaju prirodne potrebe, kao što i odrasli u krajnjoj liniji imaju. Mi smo društvena bića, naravno da želimo kontakt, on nam je neophodan za zdravlje, za zdravo funkcionisanje. S jedne strane štitimo fizičko zdravlje, ali šta je sa mentalnim zdravljem? Nekako bitno je da nađemo zaista neki balans, da budemo u kontaktu, i evo, i te savremene tehnologije nam
To upravo. Ja nekako sve volim da vidim optimistično. Da, da, da. Ti si taj tip. Dok ja mračim. Tako smo mi i baki deki nekako pokazali, jel te, da koriste i Viber i Skype, da se vidimo, da se čujemo baš u tom periodu kada je bilo, da kažem, najgore, kada smo morali da se izolujemo i da se ne viđamo. Pa nekako, eto, i oni su savladali novu tehnologiju i to je opet nešto što je dobro donelo. Ipak smo se viđali. Nismo mogli da se zagrlimo, ali su poljupci na daljinu praštali. Kad smo kod nekih dobrih stvari koje je donela korona, evo jedan bračni par iz Leštana, poželao je treće dete, a onda se dogodilo iznenađenje. Stigle su trojke i to u sredu. Da pomenemo jednu, da kažem, manje lepu. Irina, ti si malo pripomenula kako je zapravo ta prednost, što nam je sve donela ta visoka tehnologija i nije baš visoka, to je sad već nešto toliko primenjivo, ali činjenica je da su te društvene mreže, aplikacije i postale nešto što su pre svega decu, ali boga mi i nas, nismo ni mi neko ko je sad nešto preterano imun na to, ali učinili nas u ovom pređašnjem periodu prilično zavisnim od tih društvenih mreža, od opšte tehnologije. Kako tu naći meru? Kako deci koje već kažemo, ne mogu u park, ne mogu da se druže sa, ok, sad idu u školu, ali i ne svi, naravno, neki su i dalje online, ali kako im reći, dobro, nemoj da preteruješ ni sa kompjuterom ili telefonom. Mora da se kontroliše, mora da postoji vreme. Moju Neru, kad biste pitali, ona bi sve vreme bila na telefonu i gledala TikTok ili već. Bilo je pitanje baš da li otvoriti nalog ili ne. I to je bila baš priča što ti kažeš, moje drugarice imaju, ima ovo. Ja kažem, ok, a šta nam je svrha TikToka? Zašto nam treba? Jel želimo da pokažemo kako smo nešto naučili? Uopšte šta znači? Ja nisam baš, što se tiče tih društvenih mreža, nemam ni Facebook, imam Instagram. A imam Instagram zato što online
kupujem sada i to je postala manija zaista, jer ne volim tržne centre, posebno zbog ove situacije i uglavnom online kupujem, za to mi služe, eto. I kao zbog posla ti treba. I rekao, dobro, šta je svrha TikToka? Ako imamo svrhu i želimo nešto da pokažemo, to je okej. Ali sada da džuskamo, da to pokazujemo, ne vidim svrhu. Morala da mi da dobar odgovor, da bi dobila i na kraju dobila zaista TikTok. Ali je bitno da kontrolišemo koje vreme provede ovako, kako provede radići nešto drugo. I trudila sam se da za sve ovo vreme pandemije je naučim da je knjiga zaista dobra stvar. Jako je dobro gledati film i gledati u telefon, ali da opet razvijamo maštu i da smo u nekom drugom svetu i da uživamo. I mislim da sam to uspela. Mislim da sam uspela sad koliko će to dugo trajati i nadam se da ću i preneti tu ljubav prema knjigama. Mislim da je granica bitna i to odrediti zaista i reći vreme. Toliko i toliko, gasimo, ćao. A ne pustiti da oni biraju, jer tu nema kraja. Malo pre, kada si pominjala TikTok, meni prolaze kroz glavu one scene koje smo, nažalost, koliko sad to ima, pre 2-3 nedelje, ajde neka i mjesec dana, tragične, gde su tako deca očito... Izazove razne. Da. Jel, kao majka deteta koja koriste, si ti pretrnula u tom trenutku? Pa jesam, ali mnogo pričam. To je još ona priča od početka. Mislim da je bitno pričati sa decom. Ja nekada sebi delujem zaista ono dosadna, da zapenim nekada o priče, ali nekako mi je bitno da ih naučim da ne postoji tema o kojoj ne smemo da pričamo. Ili ništa ne može toliko strašno da ti se dogodi da ne možeš da svojim roditeljima kažeš o čemu se radi. I da mnoge stvari mogu da se preduprede ako mi otvoreno pričamo o tome. I da moramo da imamo taj otvoreni stav, da ne kažem drugarski, treba da se zna ko je roditelj, ko je dete i da postoji taj tačno odnos, ali mislim da je otvorenost na prvom mestu da bismo izbjegli sve te situacije. Da nema, deca su radoznala, svašta bi da probaju, svašta bi čula su, ajde da vide. Ali ako pričamo da je to jako bitno za decu, za čitavu porodicu. Mislim da se slažeš da je to poenta. Najvažniji je taj odnos koji gradimo nekako sa decom i to razumevanje i da baš to što Irena kaže, da pričamo o svim stvarima, ne samo ne, nego da objasnimo zašto, kako, da se dogovorimo, da razumemo i njihovu potrebu. Jer evo, da, koriste TikTok, koriste neke druge stvari, ali oni tako trenutno zadovoljavaju svoje te društvene potrebe. Znači i oni imaju potrebu da budu u kontaktu. E onda, naravno, kao što i nama odraslima je teško da se kontrolišemo, pa provedemo nekad previše vremena i na telefonu, pred bilo kojim ekranima, a to je mnogo opasnije za decu, koja se, pogotovo mala deca koja se tek razvijaju, kojima je mozak i dalje, ili tako, vrlo plastičan i sve to, tu treba zaista smanjiti na minimum i voditi računa o sadržaju. Šta je to? Šta je to što deca nekako rade, šta ih prosto, nekako da ih usmeravamo svim svojim u tim razgovorima, da pričamo s njima, da razumemo koju potrebu zaista žele i na koji način bi bilo nekako adekvatnije. A kad deca potegnu ovaj argument kao Nera i kaže svi moji u školi već imaju, kako onda, ako naravno mislimo da možda karakter našeg deteta nije takav da bi mu trebalo dozvoliti ili bi uvek trebalo, sad ja ne znam, kako im reći, ok, dobit ćeš toliko i toliko, pa još i da posluša, a ako nismo u mogućnosti da imamo kontrolu nad detetom u onoj meri koje bi trebalo. Da. Pa dobro, to definitivno može da bude i manipulacija, ne znam, ko ne bi pokušao svako, mislim, to je tineđerima prosto u opisu prosto, evo, pa moja drugarica može, pa, ali... A to jeste dobar argument. Pa naravno da jeste, ali evo, mislim, nije ovo samo u vezi sa koronom, to je bilo i ranije, šta radite kada 15-godišnjak dođe i kaže mama, hoću da ostanem na žurci do 6 ujutru. Pa neko će pustiti svoje dete, a neko ga neće pustiti. Mislim, to zavisi od njihovog inače odnosa, od njihovog stila roditeljstva, da li znaju sa kim se dete druži, gde će biti. Tako, i ti najbolje poznaš svoje dete i znaš
dokle su te granice i šta mu dati i koliko mu dati. Pa tako je, bitno je da dete ima poverenje u roditelje, da može da im kaže šta zaista želi nekako i da nađu neki, da se prosto dogovore, da nađu nešto što je adekvatno. A tako je sad ovde još jedan dodatni samo pritisak, još jedna otežavajuća okolnost. A prirodna je potreba za druženje, mislim, koja je važna. Ovdje ćemo nastaviti priču, samo ćemo kratko još, volim nekako da presečem sa nekim, kako bih rekla, lepim pričama. Nema toliko veze sa pandemijom, ali ima sa vaspitanjem. Jedan Jakov Urošević je sigurno najmlađi farmer u Srbiji. Njegove omiljene igračke su kokošija jaja. A omiljeno mesto dedina farma u selu Volujac kod Užica. U toj igraonici zabavi nema kraja, a Užičani su ga brzo zavoleli posle jednog videa koji je brzo obišao društvene mreže. Ovo je Jakov Urošević iz Užica, najmlađi farmer u Srbiji. Ima samo godinu i po dana, a već je pronašao svoju strast. Prvo što dolazi i ulazi u garažu da klasira jaja. Znači, ne možemo da ga izvedemo, da ga izvučemo. Ili skuplja kod kokoški ili je tu u garaži da pomaže meni. Više voli ovdje da radi nego da se igra s igračima. Deda mu je omiljeni član porodice, a od svega najviše voli kokošija jaja. I toj zabavi je u potpunosti posvećen. Mi tu provodimo 2 sata klasirajući jaja. Toliko nam treba vremena da ih klasiramo. Znači, za svo vreme on je sam. Znači, za to on razbije 1-2 jaja. Znači, to je minimalno s obzirom koliko je on mali, koliko je on, kakav osjećaj ima u ruci, na primjer, da je to jaje. Jakov je svoju popularnost postigao video snimkom na društvenim mrežama, koji je ubrzo postao omiljeni među Užičanima, ali i u celoj Srbiji. Pa snimak je nastao sasvim spontano. Božić je bio, doručak završen i pošto deda i baba tad rade na Božić, radnici ne rade i mi smo se išli eto malo da pomognemo babi i dedi to jutro. Ja sam ga snimio kako to radi, prosledio supruzi, supruga objavila na internet i to je tako postao jedan veliki... Jedno veliko interesovanje za tim pregledom da smo se mi svi iznenadili. Ovaj mali farmer kada završi klasiranje jaja najviše vremena provodi sa najboljim drugom psom po imenu Koko. A kako kažu njegovi roditelji, rođen je kao poseban i sa njim nikada nije dosadno. Pre 2-3 meseca mi smo nešto radili ovdje ispred kuće. Samo u jednom trenutku je se dete izgubilo da nismo znali gde je. Počeli smo da ga tražimo i tražimo i tražimo, to je opšti haos i strah u nama je izazvao se da smo ga mi tek posle 5 minuta našli u kombiju kako on stavio kutije da ga mi ne vidimo i slaže jaja. Nenad Urošević ima 5 unučadi, ali već sada naslućuje ko će preuzeti porodični biznis. Stari je brat, on više vozi biciklu, trče s decom, igra futbol, a on je vezan tu za mene, za klasirku. Još je on mali, još je dete, on je mali, koji ne znam još. Vidjet ćemo. Da će Bog da neko nastavi da to radi posle mene i moje supruge. A dok ne postane biznis, za sada je sakupljanje i klasiranje jaja za Jakova samo dobra zabava. Irina, naginju tvoj nekom biznisu da se nazire negde buduća profesija, rano za to? Pa nije rano, nije rano. Mi se šalimo da je Nera bagdadski trgovac, zato što uvek zna dobro da proceni sve. Nadam se da će tako i ostati. Da, treba će i to u životu. Treba će, zna odlično sa novcem. A Kosta se igra i dalje. Da, malo premali. Nego evo sada... godinu dana kasnije, jesi se privikla na sve ovo što se dešava i sad kao živimo, to je to, čini nam se, pa nije to ni tako strašno. Naravno, ovo uvek se ograđujem za, pričam o onim porodicama koje nisu izgubili najbliže ili imali situacije da neko jedva preživi, govorimo o onima koji su imali sreće. Ili zapravo ti je sve gore i gore? Da li se akumulira zapravo sad taj stres koji trpimo? Pa zavisi kako kada. Ima trenutak kada kažeš više ne mogu. Posebno kada dođe vreme i da odeš negde da se vidiš kada su rođendani sa dragim osobama, pa to mora da se preskoči ili tako neka porodična okupljanja za praznike ili recimo kada bi želeo i da odeš na odmor, da se odmoriš, da se podružiš malo. Ali navikli smo da živimo. Navikli smo da se čuvamo. Ja mislim da će ovo još dugo trajati i da bi trebalo da navikli
naučimo da se čuvamo i da nam te nekako navike ostanu i za kasnije. Dobro je da smo svi naučili da peremo ruke, a trebalo je mnogo ranije, to je za početak, i da nekako više vodimo računa o svemu. I s kim pričamo i na kojoj udaljenosti i šta pipamo i da li peremo ruke posle toga. I volela bih da mnogo manje ljudi sada po prodavnicama i dalje pipkaju hranu, znaš, oni pipači i sve ostalo. Ali nekako mislim da treba naučiti živeti sa tim, jer neće biti možda korone, ali će biti nečeg drugog. Treba se čuvati, a mislim da nas je ova pandemija naučila da budemo bazrivi i da više vodimo računa o sebi pa i o drugim. A što je stručni komentar na ovo? Da li nam je sada postalo lakše, jer smo se nekako, krećemo se već utabanim stazama, znamo šta smemo, šta ne smemo, ili zapravo sada već postaje sve gore i gore u našim glavama? Pa mi kao ljudska bića smo i preživeli kroz evoluciju zbog toga što imamo mogućnost prilagođavanja. Kaže se lepo da se čovek na sve živo navikne i na najteže neke stvari. E sad ovdje je problem što ovo zaista dugo traje. Niko nije mogao na početku da zna koliko će trajati. Mislim, drugo je jedan mjesec, drugo je tri mjeseca, šest, sad je godinu dana. Ne zna se kada će se završiti. Mi ne možemo 24 sata da razmišljamo o tome. Naravno, i ne treba. Prosto na različite načine te misli odgurujemo od sebe, držimo se evo nekih možda rutina svojih, pokušavamo da imamo neku kontrolu. Međutim, kada se neko u našem okruženju najčešće razboli, kada znamo konkretnu osobu, onda se nekako i strah nama približi. Da. Znači, strah je normalan, zdrav, strah služi nečemu, to je da nas štiti. Ali prevelike doze straha i nešto što je u izuzetno dugom vremenskom periodu nama generalno šteti. Tako da, ne znam. Samo da vas zaustavim kod straha. Naravno da su ga svi roditelji imali. Da li je u tom pokušaju da objasne deci da prosto ne sme ovo, ne sme ono, da li su nekada i previše prenosili strah na decu koje objektivno, pogotovo na manje, i ne razumeju opasnost? Kako je tu naći meru, šta kako treba? Pa to je najteža stvar, nekako naći meru. Sigurno je bilo i toga da isprepadamo decu, mislim zato što smo i mi isprepadani. Dešava se svakome prosto da bude isprepadan u nekoj situaciji i da jednostavno deca na tom, na nekim manjim uzrastima ne mogu oni to realno da sagledaju. Oni samo vide roditelja koji je izbezumljen, koji nije više onakav kakav je bio ranije. Mislim, bitno je to da su roditelji izvor sigurnosti za svoju decu. Ne možemo mi uvek da se foliramo, niti treba da se foliramo, da je sve odlično ako nije, jel tako? Znači, normalno je da se plašimo i da u redu je i da kažemo deci da se mi plašimo, ali prosto da vidimo ako to prelazi neku granicu, da zaista onda potražimo stručnu pomoć. Pomisliš da si nekada možda prenela i preveliku količinu straha, da si preterivala? Pa kako ne, to nema veze sa koronom, to je sa mnogim... Ja sam prosto takva. Pa ne prosto takva, nego jednostavno, kao što sam rekla na početku, ti ne dobiješ upustvo za upotrebu kada dobiješ decu. Jednostavno učiš, a po prirodi si takav da si nekada mnogo više prestravljen zbog nečega, zbog raznih situacija, ne samo što se tiče zdravlja, ali se trudiš da... Dobro je tu kad postoje dva roditelja, pa da te onaj malo drugi povuče i kaže u stranu, stani malo, iskuliraj, stani malo, ne plaši ih. Tako da postoji to da jedno drugo vraćamo na pravi put, što je važno, jeli, u tom supružničkom životu, jel tako? Bitno je, posebno jer su mame te koje su paničari, u principu, uglavnom. Pa pazi ovo, pazi ono, naravno preteram 1000 puta, ali se trudim da kao držim pod kontrolom koliko mogu. A s druge strane, oni koji su pak bili čak i previše ležerni, pre svega svesni toga da deca ne bi trebalo i u najvećem broju slučajeva nisu imali teže simptome. Koliko je i to bio problem, pa su tako neosporno ugrožavali, jer deca su, tako je zapravo, i prenose bolest, da kažem, ugrožavali i neke druge, jer prosto, ok, nama neće biti ništa. Da.
Pa ne znam da li su, mislim, moguće je da češće deca prenose, ali prosto mislim da te generalizacije, pa to je i bilo i u medijima, da nekako mladi su krivi, mladi su ovo. Jer na njima je isto nekako veliki pritisak onda. Mislim, ja sam isto razgovarala sa mladima koji kažu osjećamo se kao u zatvoru, ono, otprilike stavlja nam se ubićeš svoje roditelje, ubićeš svoje, mislim, ubićeš nekoga time što si, mislim, šta si radio, šetao ili ne znam. Tako da treba voditi računa i o tome. Mi smo skloni u teškim situacijama, tražimo nekog krivca. Da neko nam je kriv i onda, a mi smo super, a neko tamo je grozan. Mislim, to je isto u ljudskoj prirodi, ali je bitno da i to osvestimo, da svako može da se zarazi. Mislim, bilo je to neka stigma bukvalno oko toga. Ako saznamo da se neko zarazio, a gde si se zarazio? Odmah nešto si loše radio ili ne znam nije. A ja isto poznajem ljude koji su se apsolutno pridržavali mera. Pa ne znam, morali su da idu u prodavnicu ili ne znam već šta, pa su se zarazili. Znači, bitno je nekako da zaista imamo razumevanja jedni prema drugima, da se eto podržavamo i naravno da se pridržavamo, prosto da štitimo i sebe i druge u meri koliko je to realno. I nije sramota ako se zaraziš, jer se to isto kod nas dešava, da se ljudi kriju, da se izoluju na taj način, nikome ne pričaju, samo nestanu. Kao da je sramota. Svi smo u istoj situaciji. Pa naravno, to je vazduh koji dišemo. Čuvamo sebe, čuvamo druge. Tako je. E sad, nekako, skoro pa da smo došli do teme koja je bila aktualna ovih vikenda unazad, te neke korona žurke. Da li je to normalno? Da li su ti mladi ljudi sebični, kako često čujemo? Mislim, to nije dozvoljeno zakonom, to je prosto tako. Ali da li su oni sebični ili prosto su baš takvi kao što smo i mi bili u njihovim godinama? Svako želi neki ventil, želi prosto da mu ne pobegne mladost kako oni to doživljavaju sada. Da, pa dobro. Mislim, mladi su generalno skloni nekom rizičnijem ponašanju, to znamo. Mislim, i brze vožnje i već šta, zato što mladost nosi jedno taj osjećaj nedodirljivosti. Ništa se meni ne može desiti, ja sam snažan, ja sam... Prosto to je nekako karakteristika. E sad, naravno, mislim... Ko može da podržava okupljanja od 1000 ljudi ili ne znam nija šta. Neku potrebu su oni imali. Verovatno su se dugo, kako da kažem, skupljali i uskraćivali, pa su onda, ajde sad sve odjednom nekako. Zato mislim da je važno da na vrijeme razmišljamo o tome, da vidimo prosto, da pratimo i sebe, i svoje telo, i svoj duh, i sve. Ako se zaista osjećamo toliko skučeni, prosto usamljeni ili ne znam, da vidimo koji su to, da budemo kreativni jednostavno. Šta je to što može da nam pomogne? Da li mogu, ne znam, da li će mi pomoći to da, ne znam, putem eto video linka ili ne znam čega. Znači, zaista možemo da igramo društvene igre online, možemo da jedemo zajedno, možemo da komentarišemo film zajedno, čak i na taj način. A isto tako možemo i da se prošetamo, treba da idemo napolje, možemo da se vidimo s nekim, znači, u meri, ne, naravno, drugo su okupljanja, drugo su, ne znam, zatvoreni prostor i ostalo, ali prosto bitno je da budemo svesni te svoje potrebe ljudske za kontaktom i za druženje. I za razmenu. Onako kako ti sada radiš sa Kostom, koji je jako mali, pa je sad će moje pitanje biti prilično glupo, ali dobro, da li možeš da zamisliš, ne do Bog, ali ovakvu istu situaciju za 15-ak godina i Kostu na tako nekoj žurki, možda se ne bi zvala korona, ali već hoću da kažem, da li misliš da bi tvoje deca, možda bilo bolje da sam rekla ovaj Nera koja je bliža tim godinama, ali da i ona jednog dana se pojave na takvim mestima? Oni su premali da bi sada rekli. Ja mislim da je sve zaista, kao što smo i pričali sve vreme danas, iz kuće. I ako ti naučiš dete da ono vodi računa o sebi, da tako štiti i sebe i druge, bilo šta u životu da radi. Ja mislim da je dovoljno svesno, da zna rizike i da zna šta je dobro, šta nije dobro.
Ne mogu da kažem da razumem to, ali donekle razumem. Ljudi su pod pritiskom, više im je muka, svega, žele provod, žele. Ali opet treba da stanemo na loptu i da kažemo da li ja tim svojim ponašanjem ugrožavam i sebe i druge. Kada kažeš nera Kosta, mene Kosta sad podsjeti kad ja nešto kažem, on kaže, neko zvoni, mama stavi masku, znaš da je korona. Tako da, hoću ti kažem, ako se o tim stvarima priča u okviru porodice, ako se oni na taj način vaspitavaju, da će to biti i kada porastu, da nema to neke razlike. Ja samo mislim da se malo otelo kontroli, jer dugo traje i da nekada čovek ono kao preseče, pa šta bude, skočim u hladnu vodu. Ali mislim da to nije trenutak da skačemo još uvek u vodu, nego da treba još malo da razmislimo. Jer zaista ugrožavamo i druge i sebe. U ovom trenutku kad imamo toliko zaraženih i smrtne ishode, treba se zaštititi koliko god nam ti zagrljaji zaista nedostaju. Treba stati na loptu i izdržati još koliko god možemo. I nadati se da se nazire kraj. Tako da se nadam da neće nerka biti na nekoj žurci, da će biti svesna, da će voditi računa o sebi i o drugima. E sa to godine kada već kreću neke dečije žurke ili još rano za... Još je rano za žurke, ali nekako ono što smo opet, kažem, malo pre pričali, valjda sam ih i toliko naplašila, jer nama i kad dođe neko i kad se nakašlje ti već reaguješ. Više smo opterećeni kao da ne postoje drugi virusi u ovo vreme nego samo korona. Ali dobro, nije na odmet biti na presi. Postoji drugi virus ili postoji drugi problemi sa kojim se roditelji susreću kada imaju decu, jel? Na društvenim mrežama su osvanule polugole devojčice u provokativnim pozama i poziv da se deca između 10 i 18 godina jave na slikanje. U razgovoru na ovu temu za Prvu televiziju sagovornici su saglasni da roditelji imaju ključnu ulogu i da se nekada možda i previše opušteni u želji da im deca postanu poznata. Zaista razmislite o tome da li time što ćete javno objavljivati fotografije, što će vaše dete šetati određenom pistom, neprikladno možda obučena ili možda čak i prikladno, ali možda će upravo to biti povod nekom čoveku koji je pedofil ili neko ko želi da zlostavlja dete, upravo će to biti možda poziv da vaše dete postane žrtva nekog manijaka. Nekog roditelji upišu jer pokaže interesovanje kod kuće, pa osluškuju svoje dete jer ga poznaju i usmeravaju ga ka nekom putu koji je trenutno neka njegova sreća, ali isto tako ne možemo da zaboravimo i te roditelje koji nažalost svoje dete doživljavaju i kao neki projekat i proizvod i kroz to dete... Koji će donositi novac, tako je. Tako je, koji će pre svega donositi novac. Nikada agencija, Booker ili neko, ja pričam o profesionalnim agencijama, neće sebe da izlaže takvom riziku. Znači, to je potpisano i zna se. Ne mora ništa od toga da radi. Niko njih ne uslovljava. Znači, to je majka koja potpisuje i koja odobrava. Ovo su neki od problema sa kojim se roditelji susreću i nije vezano za ovo razdoblje, sada već jednogodišnje koje traje, ali nekako škole su sve manje zapravo mesto nekog, da kažem, socijalnog okupljanja, izlasci nisu preporučeni, prosto teramo decu da se što više izopštavaju, nažalost to jeste tako, hteli mi to ili ne. Može li to da odvede u nešto što bi moglo da bude mnogo opasnije? Kako roditelj da prepozna ako vidi kod svog deteta nešto što, pogotovo pričam za neki tinejdžerski period, kada su deca već malo drugačija, pa prosto roditelji ne misle da se nešto atipično dešava, ali kada treba se zabrinu? Tako je to ponašanje. Da. Pa mogu roditelji da primete i povlačenje kod svog deteta, mogu da primete, na primjer, variranje u težini, recimo kod devojčica, to prilično može da bude neki značajan, kako kažem, pokazatelj da se nešto dešava, pa prosto da pričaju, da čuju, da ih pitaju kako su, da ne pričaju samo isključivo o školi, šta je bilo o školskim zadacima, nego o njihovim interesovanjima,
o njihovim prijateljima, o svim temama koje su važne i toj mladoj osobi, da oni prosto imaju, jer kada se dešava nešto, koja motivacija bude detetu da se ne obrati svojim roditeljima? Znači, ili je to strah od kazne, ili nerazumevanja. Znači, zaista da imamo svako razumevanje. Mislim, svako i mi smo bili i tineđeri i deca i mi smo išli na žurke i sve to nekako. Ako mi stalno to prosto nedozvoljeno je potpuno, oni će onda krenuti nas da lažu i da kriju od nas. Znači, nekako je važno zaista da nađemo neku tu meru i da osluškujemo i da gledamo i da budemo prisutni. Znači, to ne mora da, naravno, nije realno po ceo dan, ali da imamo bar neko kvalitetno vreme kada zaista posvetimo toj drugoj osobi. To je druga osoba. Neko kvalitetno vreme zaslužile su i majke. Iako su u ovom pređašnjem periodu, i nije da i ranije nisu bile i domaćice i učiteljice, ali šta ti se čini da si sebi onako da kažem u ovom periodu najviše uskratila? Šta ti najviše falilo? Malo mira. Kad kažem mira, da budem sama sa sobom. To mi je nedostajalo. Ali nekako trenutka kada sam se odlučila da budem mama i odlučila sam da sve svoje vreme posvetim njima. Posebno kada imaš malo, veliko dete i razlika u godinama i različita interesovanja i obaveze i aktivnosti. Mame zaista imaju i malo vremena. Ali bitna je organizacija. Ako ti želiš nešto da postigneš i ako se dobro organizuješ, ne postoji to vreme koje ti ne možeš da izboksuješ za sebe. Meni, eto to, nedostaje mi više vremena da mogu da se posvetim više sebi, da budem sama, da mogu da čitam, da uživam, da budem mirna, da ne čujem te glasove sa svih strana i da možda više sa suprugom provodim vreme nasamo, da možemo da popričamo od njih, jer kada oni zaspaju mi padnemo u nesvest. Mislim, to je već tako i onda nemaš vremena ni da pričaš niti bilo šta vezano za razmenu iskustava u toku dana. Ali mislim da je samo dobra organizacija ključ svega i da to kad žena kaže da nema vremena, to je samo zato što se nije organizovala. To je bar iz mog iskustva. Onda mislim da je krajnje vreme da vam oslobodim malo vremena, da vam oslobodim ovo nedeljno posle podne. Hvala obima što ste podelile svoju, da kažem, ljudsku priču i ovu stručnu sa gledalcima televizije B92. Hvala. Hvala i vama. Ostanite s B92. Doviđenja.